Kočić usta, p***ino jedna, gužino jedna, p***ino usta, ološ, košačino jedna. Mićo, uzmi Snickers. A što ovo, je Snickers? Zato što se pretvaraš u folk zvezdu kad si gladan. Da, s tebe Snickers. Jel bolje? Ma bolje je, tebe Snickers, duvaj mi, Snickers, uvek. Ovo je Amerika. Sara, mama. Glavna Lukić. Glavna Lukić. Ja ne znam odakle su ove slike. Beautiful Čomi. Ova zadnja slika sa Lukićem, predsjednikom Zvezde, to kad smo uzeli kup. Ovo sa Šonetom, s Nebojšom, mojim bratom Bojevićem, tako to, sa Sarom kad je bila manja i tako to. Iz Amerike, iz Njemačka, svake slike, ali ne znamo što je ovaj. Ova jedna je bila, čini se da, ovaj stari čovjek, to je jedan Tomo, on je harmonikar, živi u Phoenix, Arizoni, jedan od bogatijih Srba u Arizoni, tako. Verovatno skinuo sa društvenih mreža, nemam pojma da. Ali sada tiče na tebe. A da, ali... Ovo su ti kad sada bila mala. Vidite, moje supruge nema nigde, tako da ona je za javnost totalno... E, tako, to je to. Bio sam nekad, da vidite što uradi ovaj... Odjeliti od čoveka, vidite kako kopni varijant. Znači, farba te osušila, ostarila, znači... Da. To je nešto nevjerovatno. To je to. Dobro, Mićo. Sad informacija koja sledi je da ćete nastavak vaših uspomena, sve one koje nismo odgledali, odgledati uskoro. Ovo je sve za ovo izdanje i za ovo druženje. Sljedeću nedelju u isto vreme, nastavak vaših uspomena. U sljedeću nedelju u isto vreme. Doviđenja, prijatno. Doviđenja, rado, hvala na strpljenju. Prijatno. Ne, su nego ih je poremetila. Slušaj ovako, ti si ima život svoj pre mene, ja sam ima život svoj pre sebe, ja to moram da rešim ovdje. Tebi ako se Kenja od mene, što ću ja porazgovaram? Jel ti se Kenja od mene? Ti si izrezunio malo u glavi, samo nemoš tako da razgovaraš, znaš? E, boli me kurac, znači nemoj da mi se obraćaš, ti me i da govoriš da se tebi... Ja ću da se ne obraćam, zbog čega? Ti si rekla ti se sere od mene, alo? Sere mi se od tebe i Kristina! Ne, rekla si sere mi se od tebe. Alo, zbog vas ljudi ne mogu gledati vaše klipove, mi čekamo vas, vrati se vas, i sad ćete oko stvari koje sad ćete, 3 meseca, jedno ti se sva se vrti u krug, bre! Bila je sajba nije, voli smo se nismo, boli me dupe više, bre! Ti želiš boš sa mnom, želiš boš sa mnom. Boli me dupe, umora sam, bitnije mi je moja zdravlje od vas, od tebi i od svega, bre. Tvoje zdravlje, a moje zdravlje? Pa ja zbog tebe poživljam ovo, ti živim zbog sebe, ti imaš... Pa ti si svesno ušla u ovo, svesno! Jesam, nažalost. Nažalost. Ja sam ovo sve zbog tebe uradio. Zbog mene ili zbog sebe? Da bi bio s tobom. I zbog sebe? Da bi bio s tobom. Šta mene kriviš večito, koji kurac? Dobro, ti, ja sam krivo što se tvoj brak raspao. Izvini, molim te. Viš ti koji si kreten, šta pričaš ti bre? Jesam, ajde. Ne, nego sam ja kriv što sam ovo uradio u realitiju. Ja sam sam kriv, ali sam to uradio da bi bio s tobom. Dobro, ide, reši sam. Idi popričati još jedno 6 sati. Viš ti si gnjida jedna mala koja samo mene napada i sere o meni. Da, sere o meni. Govoriš, i mene sram bilo, ti mene govoriš da mi se... Ti iko podržava, ako iko... Ti govoriš meni da ti se se... Nemoj se dereš na mene, bre! To sam ja. Ti meni govoriš da ti se sere od mene. To sam ja. To što ja hoću da rešim, neću daje više da pričaju gluposti o meni. Neću daje više da pričaju gluposti o meni. Boli me kurac. Hoću se čuj druga strana. Nemoj da napadaš mene. Ja nisam ništa kriv. Niti sam ti što uradio, znaš? Veći to napadaš mene. Boli me više kurac.
Meni bitnije moje zdravlje od tebe, bre. Buka mi je, bre, tjenja mi se više, bre. Pet se sviša mene tu istu priču, se vrti u krug. Mrš! Mrš ti, kričku materiju. Nemoj se obraćaš. Nemoj se obraćaš. Nemoj se obraćaš više. Nemoj da mi se... Ja tebi dolim slavnik. Mršu pičku, bre, materina. Meni pičku, ne moću da mi govoriš. Nemoj da mi govoriš pička, ti materina. Nemoj da mi ti meni teraš u pičku materinu više, bre. Neću ništa! Šta radim, brate? Ona to i hoće, brate. Ma da me teraš u pičku materinu više, ti! Si srećna sada? Šta sam ja srećna? Šta sam ja za problem? To je snimak bio slobodan, ja nisam ništa reka. Kad je bio moj, ti si ustao i sad mene ljudi krive. Zato što... Pusti me, Mišo. Neću da... Sad mene ljudi krive zato što su se mi svađali. Ti si upao meni u reč. Ostavite me više na miru! A nosi se, bre, ne obraćaj mi se, kretenu. Ja tebi nisam ništa rekla za tvoj snimak, a bila sam u njemu. Kome je sliku na krivi? Ti si moj snimak počeo da sereš po njemu. Imaš problem, nećeš ništa da mi kažeš. Nećeš ništa da mi kažeš. Šta, nećeš ti da sve sad te vjerati, odjebi. Znači, ako imaš problem, iskreno mi reci. Odjebi, odjebi. Odjebi ti, bre, majmunčino jedna, bre. Mrš. Znaš, nikom ništa ne zajedno. Ti ćeš me da kriviš. Ti ćeš me da kriviš. Tako možeš da se unosiš nekome drugom me upati. Ti treba ti, majko drugo, možeš goviš pošu pičku, a to ne meni. Ja sam se posvetio tebi, ceo! Ceo se tebi posvetio! Ceo se tebi posvetio! Ja tebi nisam. Ti mene kriviš za nešto što sam došao ovdje da raspravim. Mrš, bre, mrš! Dobro, tako možeš da unosiš što reći devojci koji budu smuva. Ti možeš da kažeš nekome mašu pičku, a to ne meni. Tako možeš da unosiš upati što reći devojci koji budu smuva, a ne meni. Sram te bilo! Kaja ćeš se, Luno, krivo će ti. Mrš od mene, mrš! Maš ti tri pičke lepe materine, znaš? Toko jedna odvratno. Napušiš mi se kurac, da? Biće vam žao što sam vređa. On meni da se unosi u facu, bre, zbog nje. Mrš tamo, bre, pomiri se s njom pička ti materina koja me je toliko već stalo. Ja 15 sati trebao da slušam i ovo ne volim. Ja to vratiš mi u kuću, volim kurac, bre. Stvorite ovo sranje, oću da im kući, bre, više neću se da trpim, bre, gluposti. Pričaju gluposti, već to meni, bre. Ču ja tu trpim. Evo ti ima pičku više. Mršu kurac bre. Odjebi bre od mene, alo, mrš. Problem, reci mi. Odjebi. I što se mene tiče, slobodno možeš da ideš da preskočiš odmah. Odjebi. Odjebi. Pa šta da se kajem kad se to videlo što je uradio? Ne može njoj sad to da radi, ono mu se nosi u facu. Ja mu se u životu nisam unela u facu kao ona, nikada! Ne može da gura nju. Brate, ali ne znam što je bilo. Nema opravdanja, Filipe, to. Pa unela mu se i ovo 15 puta u facu. Ne sme da je to uradi! Ne sme, jer je pička jedna! Meni sme, jer ću da pređem preko toga! Ne mogu više, Jovana, ne mogu sjetiti se, ja sam isto nečije dijete, ljudi, šta je s vama? Ja nisam zrela, ja sam klinka, priznajem. Nisam ja za ovo, nisam dovoljno jaka. Pravim se da jesam, ali nisam. Nisam, veruj mi da nisam. Foriram se, foriran sam, nisam jaka. Žao mi je nje, žao mi je njega, žao mi je sebe! Sine, tebe će najžalivije, ne znam ti... Ne mogu više, ne mogu, umorna sam, ne mogu, bre!
sreću do kraja! Nemoj, dobit ćeš redi slovu, molim te! Svaki dan ista priča! I onda on dođe ovdje, treba da ga tešim, da mu govorim da se ne sikira, da ja budem od njega, ne ona! Ja poživam sa njim to posle, ne ona! Smiri se, potepat ćeš se, čoveče, dobit ćeš nervni slovo, crčka će te strepiti, šta ti je, smiri se, niko nije vredan toga! Ne mogu, Miću, umorna sam, Miću, ne mogu. Ne mogu više, kunim ti se u sve, ne mogu. Umorna sam. Sve, to je ljubav, sve je ljubav, jako skupa. A što? Da se osjeća Bože, sam se te ljubila, što? Češ ljubo napolje. Sudi i gotovo. Ljubav je skupa, teško. Češ ljubo napolje. Neću napolje. Neću ovako. Hoću kući da idem svojoj prijavnoj kući. Neće ti prozor da otvori, ne daj. Svom savršenom životu i bez ovog sam ga imala. Ne treba mi ovo, ako treba, neću biti s njim. Ja ne mogu, ja gledam njenu pacu. Hoću da budem sretna, hoću da budem luna kako sam zapravo, da se smejem, bre. Da budem vesela, da imam kući. Smiri se, dobit ćeš, vidi kako se... Ne mogu, nije mi dobro, ovo mi se skuplja 5 mjeseci u meni, razumeš? Ja čutim samo zbog njega, on dođe on ovako i ponaša se prema meni. A on kaže da si mu ti rekao da se ne obraća. On je meni rekao! Pa dobro, kaži jedan drugom, svašta mladi su oni, kakve ti ima veze. Pa ne treba da pravite... On očekuje da ja pa se ovako sad i treba sad ima oko njega da čekam nasmjena. Dobro, smisla. E to, to je poenta. Ne možeš sad očekuje tebe. Nije mu lako, nije tebi teško. Ali meni isto nije, niko ne zna, ne pita kako mi, samo kako je njemu i kako njoj, bre. Stresi sebe tu nervozu. Ja treba da sedim pored njega i da čutim, da gledam kako mu se ono usu u facu, da gledam kako se oni izvađaju po ceo dan. Biće se okej, vjerim. Ili me neko... Proći to tebe danas, nemoj da vidiš ništa, to je nervoza mala, to prolazi. Sve je to ljubav, ljubav je jako skupa, svi nekad nekog voliš, to je tako svi... Ljubav je vredna svega ovoga. I ja sam to mladi. Vredna da se sutra treba da budem nenormalna kad dižem odavde. Izgubim razum, brate, zbog ljubavi, ne zajebavaj, nije mi dobro, brate. Ako ti je stalo do nekoga, mora se... I neka plače, brate, držala sve to, sve vreme to u sebi. Niko ne zna, niko ne može da zna kako se ja svaki dan osjećam. Svaki jebeni dan se ja ovako osjećam, ali se smijem i čutim samo zbog njega. Molim te, treba sad da se sekiraju svi živi. Pošaj mene, gledajte lajke. Molim te, svi te gledaju. Pa nemoj, molim te, Luna, daš kakav si sasvim, doživjet ćeš nervi slon, zbog čega, polako, znam da ti je teško. Ako te neko razume, ja te razumem, gadi mi se cela situacija, samo tebe gledam, boli me kurac za Slobu i za Kiju. Stokje, kako ih nisu pomislili da ljudi čekaju, bre, zbog njih ne mogu joj svoje klipove, kako? Bitno je samo njih dvoje, sad se vrti oko njih dvoje. Ostanite, idemo mi svi kući, idem ja kući, neko oni ostanu ovde. Vjeruj me, vjeruj, mi svi će sve... Vjeruj, sve ovo... Šta si napisala, brate, gore? Šta si napisala? Da. Prođe, volim vas i to je drži samo toga. Teško je. Teško je. Još nije kraj, još ima dosta. Proći će sve. Ne treba stvarno, ona nikad... Ovo je drugi put da je pukla ovako ovde. Dobro, pukla je. Može da se razboli, brate, zbog toga što držiš sebi. Nemoj da držiš sebi. Izađi iz ove kuće, ajde, ovo ćeš sa mnom u pub negdje. Hoćeš, ajde. Obuci samo ajde, jako. Ja sam na skonu makaronu, brate. Stavljeno tako. Ubucano je očeno. Ja ne želim da provodim vreme u kući. Obuci samo jako. Obuci na noge, patke, Luna. Obuci patke, noge. Ajde. Živo. O, ja sam ne mogu. Odustajem. Diši. Ti trebaš da legneš, da popiješ tabletu za smirenje i da legneš. Hoćeš tražiti mi tabletu za smirenje nekome? Nema niko. Ima, ja ću da naćem.
Thank you.